Upravo to što u Beogradu ima potpunu slobodu da radi jedino to što voli i da je uspeo konačno da dogura do toga da može od toga i da živi. Urbani autor koji je na zaista briljantan način umeo ove stvari da pretoči u tekstove i da naznači vreme koje hrlimo u susret, jer je na neki način to bolje osjećao i predviđao. Nažalost, mnoge od stvari su se i obistinile u 90-im pa i u 2000 godinama koje je on tada govorio. Ali su ostali otišli tamo, ne znam gde su otišli, znaš, ljudi su negde odlazili. Da li van zemlje, da li na ratište, da li... Ali veliki autori i oni ljudi koji možemo da nazovemo s pravom i umetnicima upravo to rade. Oni vide više, bolje i jasnije od svih nas. Milan Mladenović je bio jedan od takvih ljudi. Tako dalje, on je dosta radio na sebi. Kogod želi da dobro razume ko je bio Milan Mladenović i zašto on bio tako važan za istoriju ovdašnje muzike, mora potražiti korene odgovora na pitanje koje ga zanimaju upravo u Milanu Mladenoviću. Sve najbolje u biti. Čovek nosi trag prošlih dana san, svire uvek strah. Limovo drvo je u svakom slučaju bio bend koji je za onaj period morao da ima, gotovo sam siguran da krivica u ovom slučaju nije bila njihova. I proba je na kojoj je Ekaterina Velika. I ono što je interesantno, svi bendovi koji su prethodno probali su dozvolili da bude još neko iz publike tu. Mislim, neki tehničar bi doveo nekog svog druga ili devojku ili nekoga. A kada je Ekaterina Velika trebalo da uđe da proba, Milan je tražio da svi izađu. Ali to je zato, možda ne znaš taj dečak, zato što je Marko tad prvi put svirao s njima. Ne znam. Marko je prvi put tad svirao s njima. Žika je otišao iz benda, Marko još nije došao. To ja nisam, ovo sam prvi put. Zato je Milan tražio da svi izađu. Ja sam se ušunjala. Ja sam tada imala 16 godina. Ja sam se ušunjala i ovako sve išlo, ovako dole, saginjala se. Uspela sam nekako da uđem i bila sam prisutna na toj probi. Jeste da sam gledala malo iz donjeg rakursa, ali bože moj, nije bitno. U jednom trenutku su počeli da lete nekakvi papirići po domu sindikata, bukvalno da se dižu papiri i da lete. Ali se ne radi o decibelima, nego se radi o energiji koju oni šalju.